Stvari koje su jednom donele veliku pobedu mogu opet doneti veliku sreću. Naprimer, u ovom dresu sam osvojila srebrnu medalju na olimpijskim igrama i to je jedna od mojih najdražih pobeda. Ali ovaj dres može doneti još mnogo radosti. Jer ukoliko ga pronađeš na posebnoj stranici Halo oglasa i kupiš, kompletan iznos će odmah biti uplaćen za izgradnju novog dečijeg hemato-onkološkog odeljenja u Nišu. Kupi ili doniraj nešto tebi drago i tako pomozi deci da pobede ovu tešku bolest. Oglasi za život. Serviraj ovu vest svima.